Čika Rada Kovačević, sin jednog velikog novosadskog zemljoposednika, koji je sticajem okolnosti bio značajan čovek u Titovom protokolu, mi je ispričao da je Tito za to vreme dok je ovde boravio rado šetao ovim parkom sa cigaršpicom u ruci i da je rado voleo da zastane i da kaže tja kako je živela ova naša buržoazija. Čika Rada tvrdi da je u tome bilo manje prekora, a više samozadovoljstva. Ona zgrada, tamo su bili konji za fijaker, a na ovom spratu je dva trenera su stanovali. Jedan se zvao Betlehem Franja, a drugi je bio Hobajer. Sad ime ne znam, samo prezime se sećam. A i ovde bio Paradoš koji je vozio fijakere i tu je i stanovao i ti konji su tu bili u ovoj zgradi. A ona zgrada velika što je do ulice, sad je restoran i dom, to su bili trkački konji tamo bili. Eto, Lazo je volio da fijakerom da se vozi kad je lepo vreme, a kad je bilo ružno vreme, onda dolazio autom. A uvek je volio i u Atar fijakerom odati i išli čak i u Novi Sad po njega, pa su ga tako dovozili kad je lepo. A volao je za večeru sira i luka da jede. Pravo seljački je volao. Najviše volao seljačko jelo. A od mesa je samo belo meso volao od pileta. Ništa drugo. Volao je društvo, volao je tako. S nama se volao sa radnicima i da šali i da priča i sedne, dođe uveče kad dođe iz grada i volao je s nama. Ide u bioskop čak kad smo bili u Novom Sadu. Duško i Lazo su dolazili redko, stari gedov redko dolazili, Duško i Lazo dolazili su bar nedeljno jedan put, ili Duško ili Lazo. Duško najviše jašio konja, on konjom išao dole, a Lazo ili fijakerom ili autom i tako. A mi biroši mi smo dobijali na 6 meseci 280 kila brašno, Dobili smo petrijol, mleko i mogo si držati živine koliko hoćeš, svinje koliko hoćeš. Tako smo živili i dobro živili.